Ne znaš što mi je brisko. Ti se ne menšala. Dobro, ali došli ste na svadbu. Da. I šta očekujete od ove srpske svadbe? Očekujem jednu dobru organizaciju i kao što obično bilo da bude u... Dobru zabavu? Da bude u jednom zabavnom tonu i da neće mnogo ljudi koliko čujem. Tako da... Šta ono što ste im poželjeli, to je najbolje pitanje možda. A to tek trebamo da ih... A da li više volite slušati Severinu ili Kebu? Poslušamo sve što je dobro. Hvala, lepo ovo. Pozdrav.